svi u klubu izuzetno cenimo ekipu Dunava. Respektujemo protivnika, to je jedna dobra organizovana ekipa sa dobrim igračima, ali naravno, nismo ni bez šanse, ovo će biti jedan veliki derbi u najavi. To sad ja kažem, ti znam da nećeš komentarisati. Veoma je bitno da sve tamo bude čisto. Ambijent pre utakmice, za vreme utakmice, sudije, pritisak, službena lica, da se sudi 50-50, kako što kaže, pa ko bude bolji, neka pobedi. Evo, neka to bude neka poruka i tvoje i moje odavde iz Pirota. Upravo ste. Ja sam siguran da će tako biti. Jer za 4 ili 5 utakmice stvarno imamo, da kažem, najjačim utakmica izuzetno dobro suđenje. Ja se nadam da ovo neko gleda sigurno da će tako biti i u prahu. I apsolutno nema ni jedan razlog za nešto drugo. Fudbal će se igrati sledeće godine, na kraju krajeva, ako izgubimo, pružit ćemo ruku, to isto očekujem i od domaćina, neka pobedi fudbal, neka pobedi bolje u subotu i... Dobro, ali moram još jednu stvar da kažem, pogledam u prošlost. Poslednjih nekoliko godina uvek se nekako kao čulo, znalo, ulazi Bor, ulazi Hajduk Veljko, ulazi i sve tamo iz tog dela Srbije. Poštujem te ljude tamo, svi se bore, ali... Neka se omoguće da se ovog puta odigra fudbal, zaista fudbal, pa neka bude korektno i što ti kažeš, ruka ruci ako budu bolji, ruka ruci ako smo mi bolji. Tanas Korajić je takođe veoma dobro organizovan klub. Neću ga upoređivati s Radničkim, ali što se rukovodstva tiče i vaše ozbiljnosti i pristupa, tu ste. Jeste. Ja tako mislim kao vi. Znači, prvo da konstatujem i da potvrdim u stvari ovo što ste vi rekli. Stvarno smo dobro organizovan klub, dobra uprava, radimo na treninzima dobro, trudimo se i mi želimo pobedu i mi želimo veći rang. Tako da ja stvarno mislim da nema ni jedan jedini razlog da budu nefudbalske stvari u subotu. I ponovo kažem, neka pobedi bolji jer će se fudbal i sledeće godine. Jedna i druga ekipe su veoma ozbiljne. Ko ne uđe ove godine sigurno će ući ovaj narodne, vrlo verovatno, evo to je moja poruka.